Ćao, moje ime je Marija, ja sam Leskovčanka i južnjakinja, majka tinejdžera, imam 44 godine, živim u Leskovcu i instruktor sam joge. Pored te uloge i sestra sam, i ćerka, i žena, i mala devojčica, nikako devojka. I neko sam ko istinski obožava polje zvano joga, koje je nepregledno i prostrano toliko da što više učimo, sve možda manje i manje znamo ili smo svesni koliko ne znamo.